Evo dobro lopta, evo šanse, kakva odbrana, gol je! Vodi Rosenborg 1-0, 11. minut, Jensen je strelac, spasio prvi mah Livaković Dinamo, ali onda ništa nije mogao u ovoj situaciji. Rosenborg vodi 1-0, dobijamo potpuno otvoren meč. Kakav udar na stativu pogađa Hedenstad, a ukoliko sreće za Dinamo, lopta na kraju završava u gol autu. Šteta, zaista šteta. Gojak, šutirat će Gojak, kakav gol Gojaka, 71. minut, šta se ovde dogodilo upravo? Dinamo dolazi do gola, ono što je jasno, produžetaka nema. Sjajan gol. Gde je pogodio Gojak? Neverovatno. To je to. To je to. Dinamo je u Ligi šampiona. Rosenborg nije uspeo da nadoknadi 2 gola minusa iz prve utakmice. Gojak je postigao sjajan gol za 1-1 i ukupno 3-1 za prvaka Hrvatske koji posle godinu dana pauze ide u elitno klubsko takmičenje. Rosenborg će morati da se zadovolji Ligom Evrope. Toliko kada je u pitanju ovaj dvomeč. Ostanite za Renault Sport.